Dobro jutro, Mićo. I tebi, Ivana. Pa jako interesantna nominacija. Kad je vođa postavio ni za potrčke, nismo ni... Mislim da će doći ovako od ovih nekih obračuna, ali ovdje se izgleda bavimo nekim stvarima koje su duboko upetljane u njih dvoje. Tako da, ono što se nije ranije pričalo, nije se pričalo, sad je izgleda došlo na vidjelo. Evo, počet ću o Urošu. Uroš neko ko je i tekako želen javne scene, i tekako želen nekog dokazivanja, na neki način kako on misli da to treba da radi, kako on to kreirao samo sebi. Mislim da za svoje godine po načinu hodanja, kontakta s svema previše ozbiljan. Mislim da previše to neka ozbiljnost želi da nametne, vjerovatno da bi imao neki autoritet što je okej, a s druge strane dijela koja radi i kao se ponaša su zobranište. Tako da trem se stavljava kose kod njega, taj neki princip se kose, mislim, tomu nije ušte potrebno. Što se tiče neke emotivne veze, on ima pravo da bude s kim god doće i ako ćemo sada neke stvari da sudimo, da moram da se vratimo na početak onda gdje bi Uroš bio u pravo da 100 puta, ako bi neke stvari porasle neke koje su ovdje dešavale. Ovdje su neke djevojke jebali pa nisu da priznali, pa je bilo koje je Hristo se jebala. A njega sada tjeramo, jao, ti bila s tobom, šta? Slobodna, slobodna. Kakve to ima veze? Ne vidim ovdje, za neke se ovdje prave mnogo ozbiljne stvari i stvari koje su jao, vau, a ne kažem, ponavljam, neke su jebali, pa kao što je. Ona je, evo, na primjer, za Saru. Sara se smatra ovdje ko krpa od nekih ljudi. Ona ima isto ponos, ima dostojanstvo, ne bude kakav god ona. Znači, ovdje imamo selektivno biranje. Neko može da se brani svetnjama, a neko koga jebe. Tako da stvari jako ružno, opet kažem, kad se na to vraćam, onda mi sad ovdje... Dobro, Mićo, gledalci slušaju i gledaju kontradiktornosti, primećuju i porede sve. Zato narod fino donese za sve ko smo sasno. Ajde da se fokusiramo na Uroša i na Jovan. Tako da je, Uroš, kažem, Uroš je sam, rekao sam prošli put, mislim da je sada smanjio, sad je pokazao da u stvari sa Kačamendo ne treba da je vređa i ovo je mnogo bolje za njega što čuti, što neke stvari ne odgovara, jer ipak je on mlađi 20 godina, tako treba da čuti na neke stvari. Što se tiče ostali stvari, da sklone nekim skandalima koje on sam kreira, voli da se o njom priča, spravi fama, da je to on bitan, je li to, da li je to tako, vidim da on pati, on i tekako reality priča, i tekako voli reality, on je njemu utkan. Ali ništa sporno ima, opet kažem, ima pravo. On zna da nikada neće biti sa Majom, ali bilo kakva priča koja ga veže za Maju, njemu to godi i koristi. Ali dobro zna da nikada neće biti sa Majom, jer Maja neko ko neke stvari radi sasvim drugačije neko što radi. Međutim, meni je sad neka tu stvar jako čudna. Meni je čudno da on pokušava da se brani u nekim stvarima koje želi da ima. On želi da bude ta priča da se kao brani. Da, ja sam bio svjedok kad je bilo u izolaciji, on leži na leđima, a dotična dama mu na međunožu sjedi da bili su obučeni, ništa nije sporno, ali su bili obučeni, tako da, i to je znači znak intime gdje su njih dvoje jedno drugom dozvolili da budu intimni. I ko smo mi da mi tu, i tekako intimno, kad neko sjedi na kura za mnje, to je i tekako jeste. Ako za vas nije, onda ne znam šta je. Tako da, a ovdje smo sudili polako, intima to nije, ali je zato Anita gledala nekoga kroz ogledalo u diskoteci. Onda je to jao i kao kurvetina gleda, ja znam. A kad neko sjedi na kurac, to nije intima. Tako neke stvari ćemo da intima je ogledalo, ali kurac nije. Zavisamo kako za koga, tako da znam. Okej, Mićo. Idemo dalje Tako da još neko ko sam pravi skandale, sam izaziva skandale, sam to sve radi zato što smatra da mu to odgovara i sam izaziva priče. Od... što priči, baži, firmi, cifri za ulazak i tako dalje, ali ima sve pravo da... Znači, opet koji je malo pre rekao, ok, izazvo je pažnju, ovdje mi večera se i tekako ovdje raspravio nju u nekom ponašanju, kakav je, šta je. Neko kaže da je lep, neko da je zgodan, neko da je pametan, neko da je mlad, neko da je ovo. Sve što priče ljudi koji su ovdje sa njim žive zajedno. Tako da on dobio i tekako neke etikete. Sinoć je njegovo ponašanje na ovaj sceni izazvalo i tekako buru. Nemojem sagam kritikujemo što je rekao ovo, što je ovo, koga se odliče, šta kako. S Urošem niko ne može da bude ako on neće, ako ta osoba neće, tako nisi kim pilot, nisi na silu. Samo eto opet kaže, želim se realiti, a to radi se namjerno, želiš da budeš bitan, zbog toga si ušao ovdje i ne treba ušte da se pravdaš da nisi gledao ti realiti, dajte kako to gledaš, jer ovdje niko nije ušao ako... Nisam gledao prethodno učešće realiti nikako, znači do mog učešća ovdje. Okej, hoćemo cijelo večer pričati da je gledao, nije gledao. To ja tvrdim. Okej, to je tvoj izbor.
mislim da prema njoj ništa nisi uradio loše. Ako si ispao prema nekom nekorektan, onda je to Sara Mrbene. Prema njoj si ispao jako nekorektan, a ne prema Jovani. Tako, to je lično moje mišljenje. Sara si jednostavno zgazio kao mrava i više to ušte, apsolutno ta djevojka. Ne interesuje. Pa eto, mislim da trebaš kao muškarac, ako si imao sa njim najbližim timu, ima zapravo sa njim seks, treba neki način da je poštiješ. Ja nju poštojem, ničim je nisam nikad uvredio. Sara, jel sam ti čim ikad uvredio? Ali onda, ako je neko vređa, treba ti ustaneš prvi da je braniš. Znači, evo, jel sam ti čim ikad uvredio? Okej, ali ako je neko vređa zbog tebe... Ja i ti smo znali na čemu smo. Mi smo imali taj dogovor. Niste me shvatili. Niste me shvatili. On, ti ste, tebe ovdje... Vređaju, zato što imala seks sa njim, on treba da ustane i da to brani. Mićo, meni se ovdje ne dozvoljava ni sebe da... Okej, ako vole ne zamera, Mićo, kreće mu sad. Ja kažem sebe da radim. Ona mu ne zamera što ti je zamera. Okej, to govori o njoj. Ja govorim moje mišljenje. Ali ona nije poenta, nego Jovana i on. Ja govorim o njegovoj muškosti. Mićo, meni se ovdje zabranjuje sebe da branim. Znači, muškost je sljedeća. S kim god da si bio, ako je ovdje nekoga vređa zbog tebe, ona sređa, nisam je jebo ja, nego ti kralj. Sara je dobar čovjek, dobar lik, ja samo kažem da meni se ovdje zabranjuje od sebe da brani. Očito se mi ovdje ne kapira, znači ja kažem... Razumem, ti priča o njegove muškosti, da ovdje treba, kako god da je ona dobra. Braniš je, zato što je za te to cijela priča. Ajmo daj, Mićo, dobro. Tako da, da imaš pravo, tako da neko ko je multi... Praktik u svemu, dečko svira violinu, harmoniku, gitaru, pjeva iz muške porodice. Gitaru, klavir. I klavir svira ovaj. Evo, da li neko liči, da li on liči... Koji klavir svira, da nije? Da li liči, da li svira? Ali, dečko klavir... Ne, išao sam u muzičku 6 godina na klavir. E, bravo, evo ovaj. To mi je bio primarni instrument. Gitaru sviram mnogo bolje od toga još oči. Tako da neko ko je multipraktik i u sve se razumije, nije slučajno ovde. Ja sam rekao i prošli put kad sam ono ostaće ovdje do kraja i te kako će on ovdje da priča, pričajte, kako će mi ovdje uz njega da se svađamo i da komentarišemo, ali to je ovdje sve legalno. Da li je to moralno, da li nije kodeks, samo sam rekao prema starijim osobama, pogotovo ženama, treba malo da bude, malo da bude povučeno, malo, to što se tiče njega. Prema meni je zaista korektan, nikad nije rekao jednu ružnu riječ, nikada. Jeste nešto počeo da brda prije 2 dana, rekao sam tu sam skrenuo pažnju, kad se nekim svađa zaborav da ja postoji, mene iz tih stvari briši. Kad okay. Samo pričaš, mene to rekao, ok. Što se tiče Jovane, ima neko ko je ovdje izazvao buru, kao se kaže, nelogičnih stvari, negodovanja svađa, lažni prijateljstava, lažni veza i svega što smo ovdje čuli o njoj. E sad ću reći jednu stvar koju ja kod nje jako kapiram, ali ona to ne kapira. Dame i gospodo, ako niste znali, mi imamo ovdje, u realiti imamo novinara Đedović, pričamo o tebi Đedoviću. Imamo novinara istraživača. To mu je posao. Ako niste znali, njegovo je da vas blati što više može. Ali informacije koje nema dobija iz pouzdan izvora koji su poznati samo redakciji. Da vam objasni šta je, kako ide javni život. E neko ko želi to da bude ne druka javno, nego to druka da niko ne zna. E sada, Đedović, što ima ovdje informacije, ima od zvaničnog izvora koju svi znamo. Da li je istina, da li nije, e sada prva ruka može da bude i ovo, da bude prva što govoreći. To je prva ruka. Ali opet kažem, to govori o njoj. Ja razumijem ovdje sada sve. Djevojka, žena, slavi i tekako. Nije ona bila u tajnoj vezi i davala to javnost da si jebala sa vodeslaterom, sa tesarom, nego sa košarkašterom, sa tivcom. Znači, nije ovo što je sa poznatim pjevačem. I tekako ona zna šta radi. I tekako ona pravi priče, ima pravo ponavljena 100 puta. Ali to je mogla da iznese, na primjer, na Teferiću u Tršiću. Nego je čekala zadrugu, da kažem zadrugu. Misliš da planski je došao ovdje da se medijski propagira? I tekako sve planski se radi. Što je legalno, ali znači misliš da je folirant? Ne, ona ne da je folirant, nego je kvarna ko šupa zub. Ako si imala se nekim odnosom, ona kaže 3 godine u vezi je bila. Ako si nekako voljela 3 godine i bila u vezi, onda iznese nešto dobro za te 3 godine. Pa onda reci, to je dobro. Iznela je Mićo, rekla je bio nežan, pažljiv. Rekla je tebi, rekla je tebi. Onda rekla. I na kraju ga nazvala bi seksualcem.
a ne za Stojana, ja za Peđu. Na kraju taj posto visok stalac. Nije visok stalac, evo i mene je malo previsto. Bravo, e da, ovaj, tako da, tako ovaj, da, da. Ljudi moji. Hoću sam povaga, ja pričam, znači, ja sam čuo ovako. Znači, ona ima pravo da svoj život kreira kako god ona hoće. Ona je punoljetna, nije udata, djevojka, slobodna, možda šta god hoće da gazi sve. A samo kažem, ako, znači, ponavljam, nije rekla, zašto je rekla, na primjer, da je razočarao kad imala 20 godina ili 18 neki radnik, kao se na firma zove iz Loznice, ona... Koja? Metalostrugar neki? Ne. Ma što smrdio, kao zove? Natroka, kako zove? Okej, ljudi, ajde molim vas, jasno, poenta je što nije rekla za nekog civila, što kaže. Zašto nije rekla, na primjer, radnik viskoze iz Loznice razočarao? Ne, razočarao je Peđa Medenica, razočarao je Nikola Kalić, razočarao je ljudi koji su jako biti. Znači, to je reklamiranje same sebe. I sada, normalna je stvar, civilni sektor i lovi koji imaju malo tatini parica pa je trošnje, a ne znaju šta, onda će da je ganjali upravo kad izađu. Reće što oni, ja sam s ovom što je bilo s ovim. Jako inteligentno ona to radi. Jako inteligentno, ništa sporno. Samo kažem, za ovo onda nema sažaljevanja. Onda nema što gdje bun. Pa onda trojicu gurna u kanalizaciju, jebala i majku. Svi pogasili. Bravo, i kažemo neka to treba. Onda napadamo njega što mu je stajala na kiti kad je bila obučena. Kao što je ne priznao za vezu. E to su slavi gdje ovdje ja vidim gdje nema realnosti. Nek se samo navija. E, šta? Bravo. Gaze po jajima. Ovaj, tako da, ima pravo da radi šta god hoće. Ima pravo da se jeba hoće svaki dan, slobodna je djevojka. Ali, opet ponavljam, ako se miješaš u tuđi sektor gdje postoji jedna zajednica, ti si automatski kriva za nešto. Nisi cijel toga, ali si kriva, nisi nevina. Ja se slažem. E, to su stvari gdje. I zato, znači, napadam po Uroša za nešto što ništa nije uradio, ja ovo ono. A ona ljude razvala ko kante kraj. Imaš i to pravo, neći, imaš pravo. Ali to s teba da uradiš u spoljnje svijetu, lično dode ženi, njegovi, ovako kažeš. Ako rade prave dane. Ili cin-cin. Jer Nikola tu nije. E, gospođo, ja sam taj. Vaš muž je bio sa mnom. Jebao me 100 puta. Rekao da će da me ženi. Tako se kaže. Tako kaže poštena žena. A kurvetina radi ovo, dođe na televiziju, da ja tako kažem. Dobro. To je za mene kurvanje. To je za mene moralno kurvanje. Kurvanje u svakom smislu. Ne bi to šta. Znači, tako. I kažeš Tinu. Onda ja kažem, sestro, svaka ti čas, jebi mu majku. Ovo što se radi je podlo, kvarno, bezobrazno, sramotno i sve. Ali i tekako interesantno za sve medije, interesantno za ovo, izvolite raditi što god hoćeš. Ovo su krivi što su jebali pogrešnu osobu, to je njihova krivica. Šta ću im ja? To je njihova krivica. Ali, moj otac pokoj meni uvijek govorio, sine Mićo, budalu ni tjebi ni tije kuće vodi. To je vazda bilo. To znam kad sam imao mali. Ne jebi budalni kuć, tako je uvijek bilo. Ja slušam svog tatu. Dobro. E, neko nešta svog tatu, postavlja bude. Tako da, imao bi ja još ovdje mnogo toga. Verujem. Što se tiče, nisam da se mene, Jovane, mi se posvađamo. Ja sam se našla pozvana. Sekund, pa normalna stvar. Ajde, ljudi, okej. Što se tiče mene, Jovane, mi se izvrijeđamo. Onda se pomirimo, kao što kaže. Samo o sebe to dođe i to ide tako neizmjenično. Ona meni zlo, ne mislim, ja mislim njoj zlo, tu smo jasni kao dan. Neću da pričam, onda su sjajniši meni što sve rekao, to neću da ulazim. Evo ovaj put ću ostaviti Uroša, daću mu malo vetar u leđe, jer smatram da je malo se i pogubio te nekim svojim maštanima, da bi bio javna ličnost, da bi bio javna ličnost, ali mislim da će me poštati, da neće u svađi sa Kačabendom da vrijeđa ženu, stavljam ga 20 godina, da treba tu sada spustiti loptu, ostalo sve svađa s njim god doće. Ja to opet kažem. Hvala. Moje mišljenje je to... Gdje je Darijan? Hvala, Miću. Darijane, gdje je novi dečko Miljan Kulić? Evo me. Čujem se. Brz si, Boga mi, izvoli da čujemo tvoju nominaciju. Brz sam kao munje. Evo je moja nominacija.
kume moj, vidim da si rizačan da možeš da ispadneš, a ja se bez tebe ne ženim pa ti ne dam. Počet ću ovu nominaciju uz pesmu Šta će ti pevačica, pitan te pred ljudima, sreću nisam donela. Idemo. Uglavnom, rekao sam sve za dečka poslednji put, pa će se osvrnuti na ova nova dešavanja, ja sa njime provodim najviše vremena, pričao sa mnom iskreno i neke stvari vidim svojim očima. On je imao svoju šansu sa Majom tih 7 dana. Naravno da je bio svestan da neće glatko da krene prvi, drugi, treći. On je svoju pažnju poklonio Jovani u toku tih 7 dana, obratite pažnju. Nije da je to prošlo pa se ispalio i kako se zove, on je dao njoj jednu šansu. Ali ne šansu da se menja, ovde ljudi pričaju kako bi on nju da menja. Ne, on je nju vide ono što ona tvrdi za sebe, da ovde malo u realitiju, da se zanela ponela. Inače da privatno jedna damica koja peva i malo drži jezik za zubima dok nije ušlo ovde. Ovde i otvorila usta skroz, znači nikad ti poruku na Instagramu poslati neću, ni zdravo kako si, nikada, imaš blok od mene. I uglavnom, pretnje, uglavnom radi se o tome da je on joj dao jednu šansu i oni su vodili više puta razgovore, pa sam je pričao sa jednim, sa drugim. I to da ona bude ono što jeste, inače što jeste privatno, to od nje tražio, ne da bude reality, ona devojka ipak je izabrala reality u odnosu na njega, koliko god da se u njoj svideo, koliko god da je zgodan, da bi volala da ima dečka, ona je izabrala da ipak bude to u reality, da pravi cirkus, da vuče neke kokoške i ostalo, sigurno privatno ne nosi kokošku pod pazduh. To je on hteo od nje da bude ono što je napolju. Nosim. Drugačije nije hteo da prihvati ovaj... Nosim kokošku. Nosi kokošku. Volontirala sam u veterinarskoj ordinaciji. Nastavi, Dario, nemoj. Uglavnom... Ja sam učestvovala Darijana u tome. Čuo! Bila moja inicijativa. Onda ne misli ovako onda. Ne, to je okej, okay. Za nas dvoje mi bi nosili, ali dečko, on je ušao ovde među poslednjima i još uvijek je održao i želeo da održi onaj duh da se ne utopi u atmosferu da. Gde smo svi neki teatralni pa umetnici, pa hoćemo da se istaknemo. Samo znate, bokseri kad vežbaju, ja to gledala u Rocky Balboa, oni jure kokošku da bi radili na brzinu. Jel tako? Možda on bio ljubomoran što je uhvatila... Idu ono... U stvari mi je to smetalo. Onda se izvinjavam, bio je ljubomoran što ona uspela da uhvati kokošku pre njega. Možda je to taj sportski duh. I hoću da potvrdim da mi je nudio sve i svašta da mu dam Rocky Dux. Da, evo, dobijaš ga ovom prilikom. Za 200 dinara. Hvala. Za 200 dinara, on je Rocky Dux. Uglavnom, dobila je svoju šansu. Još jedna vrlo važna stvar. On je uvek, nikada nije ustao za stolom, vi sad kažete šta je uradio na Bini. On ovdje za stolom nikad nju nije kanalio, a Boga mi mnogo, mnogo dana on razgovara s njom i sve što je rekao na Bini, on je njoj govorio. Ona ga je pritisla na kraju tamo gdje on doživeo da je to javno. Ovo ovdje smo nekako intimni ovdje, a tamo je bila Bina, žiri i neki novi ljudi za nas. Pritisla ga je devojka da ispadne kao da su zajedno to i on je nekako bio primoran da sve ono što govori njoj u dvorištu, sve ono što govori meni, on je tamo izrekao. Izvini, ne može mene niko da pritisne, ali suflirala na to da će sve biti u redu, naše učešće i sve to. To. Nije to nešto što je prvi put rekao, nego 6 puta ponovi meni, pa kako se ja ponavljam njemu, onda tolerišem i njegovo ponavljanje. Njoj je rekao 100.000 puta, nikada nije ustao ovdje da je kanalist pred drugih ljudi. To je tačno. Tamo je bila atmosfera gdje mi vidimo druge ljude koji nisu ovi naši ukućani iz ovog plemena i onda je on nekako bio... Morao je brzo možda da donese odluku, da donese pa je onda bio u fazonu nismo zajedno. Ali to je delovalo malo kao da se ogradio. Delovalo je, ispalo je tako, ali je to nešto što on govori. Evo, dobili smo i potvrdu, realno meni su bili slatki, ja sam navijao za njih, nikad nisam rekao ništa ružno za nju, niti prenosio bilo šta pre nego što je on ušao, ni ne volim te fazone, to su mi tračarski ženski fazoni, realno smo svi živi ljudi, niko od nas nije ništa naročito uradio pretjerano, da ne može preko toga se pređe, pogotovo kod mladih ljudi. I naravno, pričamo o nekim normalnim realno, stvarima. Da. Realno, dečko je stvarno, ima puno srce, osjećam da me voli na neki način, ja to poštujem. Tu je, uzvraćam isto merom, Miljana ga je zgotivila, rekla mu je da je kum, prekinula je da ga udara po guzi i realno mi napredujemo, pravimo ovdje jedan trio, ne da ga dostane. Ne, to je bilo emisiji, smo se da ga udaram po zadnjici, zašalili smo se nešto. To je bilo emisiji, bio sam testiran. To kume, pravila sam šou, Milan se upišao od smeha. Pravila je šou, bilo je super, umro sam od smeha, stvarno mi je bilo strava. Ne pravi više takve performanse. Ne pravi više takve, ovo je što sam pravi sjajan. Još jednu stvar, obratite pažnju. Samo nemoj da ti bude kum kao Gačića. On je ugrožen. Niko Sauer, ono što je bilo, Sauer i Maja. Dečko je, kako se zove, imao 12% poslednji put.
ugrožen je da ispadne koliko sutra. Ponuđena mu je veza i pitanje više puta, to svi svedočimo, i on nije želeo to da uplovi, ne radi ništa fake, neće da se, kao, ovdje se tvrdi da ako uđeš u vezu, dobiješ neki poen više. Kao dobiješ neki poen više, budeš u pariju. To je ono što su mi ljudi suflirali. I teo sam da kažem da se vidi po njemu i po svemu, da ne želi da radi ništa važno, ne želi ništa, znači mislim da je iskren, da nije teo to da uradi iz nekih pobuda, nego je Jovani dao jednu šansu lepu, normalno uticao na nju, da nisu imali veze nikakve i ja ću naravno, pošto se bez njega ne ženim, zadržat ću njega. Što se tiče Jovane, ona je devojka jedna, ok devojka. Za koga da se ženiš, čoveče? Dobro, to prvo nađi kuma pa naću i ženu. Pa onda i ženu. Pa da, s kuma ne može. Uglavnom, Jovana je jedna ok devojka, ona je u realitiju, u jednom trenutku je ona tu ustala i krenula je da uživa u tome da je pažnja oko nje, o toj obuzima, realno pravi, normalan ljubavni odnos neće imati dok tako to izvodi taj cirkus, kogod je ponudi ruku da to bude ono prava veza, nebitno celo ovaj džumbus to se dešava, želim ti da nađeš onda dečka, nema kuma, nego nekog dečka koji isto voli pravi cirkus, da se zeza pa da se zezamo svi ovdje zajedno, ovaj, nemam ništa protiv tebe, nikad te njega nisam ogovarao, poslaću te, morat ću ovaj, tebe u izolaciju, njega ću se čuvati. Hvala, izvinite ako sam malo odužio, ali hvala, ovo mi je lično bilo. Hvala, Daka. Okay. Hvala ti, držujemo Terzu. Terzu, dobroveče. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite.